Evo još jedan vic. Krokodilka i slon. Mlada krokodilka se zaljubila u slona. Došao mladi slon da pije vodu sa onu surlu, povuče vodu i krokodilka ovolike oči zaljubila se u mladog slona. Ao, ljubav na prvi pogled. I krokodilka ode kod roditelji i kaže: tata, mama, zaljubila sam se u slona. I tata i mama ovako gledaju, otvorili usta ovolike, kaže: debre, čerko, mi smo krokodili, mi plivamo u reku, lovimo životinje, mi smo carevi u ovu džunglu i u ovu reku. Gde ćeš ti na suvo da živiš tamo sa slonovi? Oni su teški, veliki, teški, možeš da razumeš, po 2-3 tone su. Ništa krokodilka neće da čuje. Svi je ubeđuju: nemoj, mi smo krokodili, mi smo posebna vrsta, mi smo posebni ljudi, mi smo ništa, neće ova da čuje, tvrdoglava. Zaljubila se i gotovo i tako. I naravno napravili svadbu, krokodili i slonovi igrali tu reku oko reku, muvali se, znate da slonovi vole isto vodu. Igrali, skakali, pevali, plivali, jeli, pili. I prođe svadba, dođe prva bračna noć, što je najvažnije. Mladi slon u svoj ljubavnoj zanosi nagazio gu krokodilku, a krokodilka otvorila ovolika usta i kaže: lele mori mamo, nisam znala da je ljubav može da bude tako teška. Za malo da ispusti dušu, jedna tona joj visi na leđa. Nama naravučenje, upoznajte se dobro, mladi ljudi, pre nego što uđete u brak. Sve činjenice, ali Boga mi izgleda da je i kilaža isto važna. Gledajte da bude nekako ravnomerno, da ne ispustite dušu u prvu bračnu noć.